Prijetno ljudi. Hvala. Prijatno svima. Srećan rođendan. I vama isto. Sigurno su rolnice super ukusne, da? Mora da su dobre. Mislim da jesu. Nemam pojma, ali mora da su dobre. Kako mi se sviđa sve? Meni je ovo fenomenalno, ja obožavam inače. Znam da voliš, zato sam i htjela ovdje da dođemo. Hvala. Prošli put kad smo bili imali smo neki slatkiš posla odličan. Naše nećemo, kako? One pečene banane su jako ukusne. Sa onom čokoladicom. Da. To je fenomenalno. Ej, ljudi, juče sam bila kod mog ginekologa. Zašto? Pa zato što imam te strašno obilne menstruacije. Znači, baš mi pravi problem, to se šiklja, ko ludo. To nestaje uopšte, ko česma. Pakao. Baš onako gusto. Da, to je strašno. Ume baš da poremeti čoveka. Pa znaš i sam.